Ovde imam 4,5 kg prasetine, oprala sam je i prvo što ću raditi, dobro ću je osušiti sa ubrusom. Prasetinu sam osušila i sada ću je usoliti. Prvo je solim sa unutrašnje strane. Sipajte soli dovoljno da lepo to zasolite. Dobro usolite i ne brinite, nećete preterati. Okrenut ću prasetinu na drugu stranu i pripremit ćemo košicu. Pečat na prasetu je grožđane boje, jestiv je, nemojte ga skidati i prilikom pečenja će nestati. Da bi košica bila hrskava, premazat ću je sa sirćetom. Koristim 9% sirće i premažite ovako celu kožu. I zatim ću prase dobro usoliti i sa ove gornje strane gde je koža. Zatim ću kožu sa nožem probušiti na par mesta da prilikom pečenja izlazi mast. Pripremila sam jedan veći pleh i rešetku na koju ću staviti meso. Zatim ću u pleh sipati 100 ml vode. I ovako pripremljeno meso nosim sada u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni da se peče. Ovde ima 4,5 kg, pravilo je 1 kg mesa, 1 sat se peče. Ja sad nosim u rernu, vidjet ćemo, to sve zavisi od svežine prasetine i od vaše rerne. Uglavnom za sat vremena vidjet ćemo kako ono izgleda. I evo kako izgleda meso nakon sat vremena pečenja. I sada ću otvoriti pivo. Kožu ću preliti malo sa pivom. Kada to radite nemojte preterivati, samo malo prelite. Evo koliko sam sipala piva i sad ovo ostavljam za dalje, a meso vraćamo nazad u rernu na 180 stepeni da se peče. I evo nakon 2 sata pečenja kako izgleda meso i sada ću ga opet preliti malo sa pivom. I meso ću sada okrenuti na drugu stranu. I evo okrenula sam meso i sada ga vraćam nazad u rernu da se peče na 180 stepeni. I nakon 3,5 sata pečenja evo kako izgleda meso i sada ću ga okrenuti na drugu stranu. Meso sam okrenula i vraćam ga u rernu da se peče još pola sata. Dok se meso peče, napravit ću rastvor soli i vode. Treba mi 3 supene kašike soli i 50 ml vode. I to ću sve promešati. I evo posle 4 sata pečenja kako izgleda meso i sada ću ga premazati sa rastvorom soli i vode da bi nam kožica bila hrskava. I ovako premazanu prasetinu vraćam nazad u rernu na još 20 minuta. I evo nakon 4,5 sata naše meso je gotovo i izvadit ću ga iz pleha. Ali prvo poslušajte ovo.
I evo pogledajte kako je meso ispečeno, sočno, nije suvo, fantastično. Poslužite uz krompir ili omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 4 kuvana krompira. Isekla sam krompir i sada ću iseckati 3 kuvane šargarepe. Iseckala sam šargarepu i sada ću iseckati 300 grama kuvanih pilećih prsa. Iseckala sam meso i sada ću iseckati 7 manjih kornišona. I ostalo mi je još da iseckam 5 kuvanih jaja. I sada ću sjediniti sastojke, dodajem krompir, 200 grama kuvanog graška i šargarepe, meso, jaja i kiseli krastavčići. Dodat ću kašičicu soli i dodat ću 200 grama majoneza. Pa ću sve sjediniti i promešati. Sve sam sastojke sjedinila i sada probajte na ukus i ako želite, zakiselite sa sokom od limuna. Pa ćemo sve promešati. Pripremila sam kalup, 24 cm je obim, imam acetatnu foliju i u sredinu ću staviti teglu. I sada ćemo smesu sipati u kalup. I sada ćemo sve poravnjati i lepo pritisnuti. I ovako pripremljenu salatu odnosim u frižider da se dobro ohladi. I nakon 2 sata stajanja u frižideru sada ćemo dekorisati našu salatu. Prvo ćemo izvaditi teglu. Sad ću skinuti kalup i acetatnu foliju. I na kraju ću dodati nar. I evo dekorisali smo našu prazničnu salatu i sada ću je poslužiti.
I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! U 500 ml mlake vode rastvorit ću 7 g suvog kvasca. I sada ću promešati. Razmutila sam kvasac i sada ću prosejati 600 g belog brašna. U prosejano brašno dodat ću 2 kašičice soli. Pa ću promešati. Dodajem rastvoren kvasac i umesit ću testo sa varjačom. I ovako pripremljeno testo prekriću sa krpom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi 1 sat. I evo nakon sat vremena testo je nadošlo. Radnu površinu posuću sa brašnom i izručit ću testo iz činije. I preko testa ću posuti malo brašna i testo ovako dlanovima razvučemo, pa preklapamo. I ovako uvijate. Ako treba pospete još malo brašna. I opet razvlačimo. I uvijamo. I tako odradimo 3 do 4 puta. Hleb sam pripremila i u činiju ću staviti paprika pečenja. Posuću sa malo brašna i testo prebacujem u činiju. I odozgo ću posuti malo brašna na testo. Prekriću sa krpom i ostaviti da odstoji 15 minuta. Dok odstoji hleb, glinenu posudu u kojoj ću peći hleb odnosim u rernu da se zagreje. Stavljam je u hladnu rernu i uključujem na 200 stepeni da se ugreje 15 minuta. Izvadila sam pekač iz rerne i budite pažljivi, izuzetno je vrelo. Prebacit ću hleb u pekač. I zaseći ću hleb. Poklopit ću pekač i odnosim u rernu na 200 stepeni da se peče 30 minuta. Nakon 30 minuta pečenja skinut ćemo poklopac i vraćamo u rernu na 220 stepeni da se peče još 20 minuta. I evo posle dodatnih 20 minuta pečenja naš hleb je gotov. I sada ću izvaditi hleb da se ohladi. Hleb se prohladio i sada ću ga iseći da vidimo kako izgleda. I evo pogledajte kakav je hleb, mekan kao duša, izuzetno je ukusan, bez ikakvih aditiva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!